Baza Jug je najznačajniji i najveći infrastrukturni objekat u poslednjih više decenije koje je izgradilo Ministarstvo odbrane, tačnije Uprava za infrastrukturu sektora za materijalne resurse, uz pomoć sredstava koje je obezbedila Vlada Republike Srbije i Ministarstva za nacionalni investicioni plan. 22.000 kvadratnih metara visoke gradnje na 35 hektara koliko zauzima ova baza, sa željom da se u drugoj fazi na 65 hektara dograde i drugi sadržaj koji će omogućavati pripremu Vojske Srbije za sve misije koje su neophodne, predstavlja zaista impozantnu cifru. Ukupna vrednost baze i ovoga što je do sada izrađeno je nešto više od 1.700.000.000 dinara,